Okej, verovatno se pitate zašto sam obučen u ovo tu odelo i zašto je moja faca ovako neizdetaljisana. E pa, verovatno ste čuli i vidjeli da smo napravili stadion na Floxycraftu. O, ja nisam još učito, samo sekund. E, sad je sve bolje. E pa, povodom završetka evropskog prvenstva, odlučili smo da mi igrači na Floxycraftu napravimo našu fudbalsku utakmicu. I zato sam i obučen u ovaj tu skin jer svi znamo ko je pobedio u finalu. A faca mi nije izdetaljisana jer mrzalo me malo da izdetaljišem. E pa, pošto je trenutno 7 sati skoro, a event počinje u 7:30, razmišljao sam da samo odem da sada poprim ovu tu elitru i da stavim na njoj unbreaking. Da, i pošto ja nemam unbreaking kod sebe, trenutno sam pitao bio u chatu ako ima neko da mi slučajno pozemi ili da kupim od njega. Evo ga, izgleda da se javio Kolex, ima on da mi da trenutno unbreaking, tako da idemo do njega da mi ga da. Okej, rekao je da će doći do mene, tako da idemo do mene. O da, jeste gledali prošli video? Da, napravio sam grafite Floxy igrača i naravno molili smo da napravimo i subscribe i like grafit, što biste i vi trebali da uradite. Op, evo ga Kolex i šta? Chestplate, okej. Okay. Yo, I'm breaking! Koliko? Ako možeš da platiš raketa na 2 steka, ako ne, onda ne znam. A, ne zna on moj štek. Sad će onda vidi šta ja sve imam. Pazite vi ovo ljudi, bam, oj tu, ne, oj tu, ne, oj tu. Gde mi je bre? Aha, evo ga, tu je, 2 steka, evo ga, znači imamo 2 steka, sad da mu damo, ček sekund, i zašto sam uzao sedlo? E, kaže 2 steka, 1, 2. Evo, to je to ljudi, znači evo, tradeovali smo se sa Kolexom i odmah ovdje Anvil, znači Elytra i Unbreaking i bam, evo ga, ništa, nama ne ostaje ništa više da mi radimo, tako da prebacujemo se na event. Dobro večer poštovani gledaoci, trenutno se nalazimo na stadionu San Floxy Barnabeu i možemo vidjeti da se publika okupila u velikome broju iščekivajući ovu neverovatnu utakmicu. Na plavoj strani imamo Šemića, Koleksa, Rilija, Pašu, Niksu bro i Kosajamija. Dok na bolj, mislim crvenoj strani imamo Vičija, Alena, Zobru, Akija, Kivija i Bradera. Pa dame i gospodo, mislim da utakmica konačno može da počne, neka najbolji tim pobedi. Mi evo danas pobeđamo. Ko će, da brane ljudi, ko brane? Evo ja branim, Ok, ti branaš šnapar, Viči, ti moraš šnapar, znači ti si napadač. Ja sam. Ti ideš u offside, sve vreme si u offside, znači ne vraćaš. Jo, dva napadača. Ajmo. Desno krilo. Su. Brutalno. Evo, plako. Samo skoncentri, znači, ništa više. Šutim tako smete. Šutim ako sami vam. Dobar. Izbi, really. Dobro, evo. Ne. Hajde, Kolex, hajde. Evo, kod mene. Evo duga. O, ne, nisam nijednom pipnuo auto sad. Šalim dalje. Ide. Alo, ja malo. Eto, kako, gdje su desa? Hajde, od. Ajmo. O, ne. Nije došao. Hajde, ne znam, brate. Na drugoj sam. Hajde. Ne. Blizić, ne daj. Hajde. Ne, ovo ide kramane. Nazad. Samo dugo, Rili. Ne. Evo me na drugu. Ne, Viči, vati. Čekaj, rješeno. To. Evo me. Ne. To, ajde. Izbi. U ruke, vati. Ne. Pa gdje je ovo? Ne. Uuu, šta se dešava? Fouliraj ga, ajmo. Ne. Tu. Ne, to je to, samo napad. Ajde, u napad. Neku s leve. Evo ga, goma koji igra više napadne, što brani. Pas. E, prošla mi lopta kroz noge. E, fali nam golman, e, plavi golman. Brani, zobra. O! Ma, ajde, sam kroz noge. Zapojala mi su noge, zvijem. Bez piške, ajmo. Ide, kako sam je izbacio, znači. Ma ide bre! Ne! Ajde, Kolex, kapila! Nezgodno! Dobro. Zobra zmani kutoa! Izbije! Tako sam dvojicu prošao! Radi čobar, to sam ti rekao! Ide! O ne! 10 puta se okrećim bukvalno! Ne! Ljudi, ubao! Ne, brani! Dobar, izvukao sam opušteno ljudi, samo... Koncentracija ključ svega. Hajde Paša, hajde! Ajde polako. Izvodim ja. Momci, moramo da izjednačimo bar.
Cristiano Ronaldo, su! Ovo će nam samo dovesti... Izvinjam. Su! Pa ne unazad, ne unazad! Šalim dalje, šalim dalje! Su! Evo, tu, moja! Udari! Ne! Duga! Ujbi, izbije! Evo me! Izbije! Pazi opsajd gore! Šalje dugu! Aha! Evo, vraćam. Dodaj Ronaldo na drugu. Šut, jako. Promeni stranu. Dobar. A daj, zasmeta mi je. Ja sam samo pao na loptu. U napad. Dobar. Sve dok je njihove polovine. Op. Sve dok nije 2-0. Izbije. Ajde, moramo sad. To je viči. Ne. Duga, eto je go, duga. Ne, dobro, napad. Uvijek, pošaljim ja. Ajde. Dojmo, ujezama. Dobre. Viči. Ne. Zvanio sam, dobre. Kodvičija. Na drugu. Dobro, ovo, se čiz bio. Ubaci. Ne. Oko. Ne. Ja se prvi udare, pa ovo nema nigde. Ajmo. To, bravo. Čovane, idemo, sad idemo. Stisni. Pas. Dobar. Au, proševaš me, znači ovo nije normalno. Dodaj. Pa dodaj! Ajde, Jamal! Ovo je Jamal! Ne. Alo, Jamal! Evo je Duga god. Ne! Oklidno mi se ne. Kako je ovo visoko mi... Čutam! Dodaj Ronaldo! Ajmo! Ronaldo! Sad, Čalim ja! Dobar, Aki, sreća! Svaka čast. Tu sam ja, bre, imam oko sokolo. Ovo sam je nama, bro. Šalje možda napada, šta ćeš u odbrati? Zašto meni lopta prolazi kroz noge? Šupalj sam, alo? Ti si govan u napadu. All rounder. Redka pozicija, bro. Ajmo da povrame. Ajmo pred kraj. Tu, jedan. Čuvaj odbran. Ajde. Ima, još 30 sekundi. Još malo. Sudijska nalog. A sudijska nalog, najde, bre. Aha, važi. Ne daj! Tu sam! Dobre. Šta je ovo? Polovrijeme, ljudi. Polovrijeme, svaka čast. Na tribine, ajmo. Crveni, ajmo, moramo tako naprijed. Da se mi dogovorimo nešto. Ne možemo ovako da igramo. Slušaj. Ne možemo ovako. Ne možemo ovako. Mora jače i agresivnije. Znači, pre svega, to vam kažu. Mi vinam. Ako na svoju poziciju. Su, na drugoj sam vi ne dodajete. Perfektnu loptu, znaš kako je letela, dobro. Moramo da imamo troje odbrane, dobro da brani dvoju odbrane. Prošla me, mora malo sad zagrati. Ajmo, Ajmo. Desno krivo. Čekaj, ili menjamo strane? Ne može, ajde. Zamisli da smo promenili. Ajde, vidi, svako na svoje mjesto. Idemo jako, agresivno. Ajmo. Šaljem. Agresivni nogomet. Šaljem. Nema. Evo, ide. Pravica. U prostor. Izbiš. Ronaldo na drugu. Šutam. Obrana. Dobar. Ajmo, Ronaldo. Reća pa lijevom šuta. Za malo, e! Prazak moj, imo. Na drugu, dodaj na drugu! Ne, iza! Ajde, sad moramo. Čekaj, vadi ga, to je. Moramo da budemo obrani, ljudi. Vadi ga na drugu! Ajde. Ne. Evo me. Uf. Dijagonal! Evo je Duga! Ne! O, ne. Obrana. Zobra, tu sam! Menjaj stranu. Vraćam ja. E, pazite, sad njihova strana je naša strana. Ajmo, dezobra! Ne! Ajde, možeš. Šutam, op! Ronaldo se mora vratiti u obranu. Izbi. Ja, koliko sam mogao, malo zmišati. Šta vas Petar radi tu, izbi? Temi, ja sam iza tebe, ostoči. Ne, alo! Tu. Nismo izbili! Ajde, Kolex! O, viči! Ma sad ću vas sve preći, dvi plavi, nate pojem. Ajmo, su! Opa! Preko njih, lob! O, ne! Ne, joj! Dobro, samo vadi. Ide. Jao, izbim je. Kako? Pa ja sam udrio prvi. Vadi je Niksa, ovavu 16-erac. To. Ne, zabalo, vofulo sam. Odbranim se. Padem iz dogi. Evo, ide. Jako loše. Jao.
Sklonite mi se s penala. Rili, rili, ja si pačao krecem, pačao. Ajmo, ajmo, ajmo. Bravo, bravo. Kako je ovo moguće, ljudi moji? Ide, ide, meni, meni, vruci. To, paša, paša. Hvatam u ruke na pola terena. Ajmo, ne, de Neymar, treba nam neko da šeli. Samo, dok nema tudi, možeš te da radiš. Jo, ništa vi bez mene. U 16 tercu sam njihovom. Ajde, ajde, Kolex. Duga, duga. Dodaj, dodaj, dodaj. Tamo, poču sam. Udario sam ju. To je to, to je to. Šta je? Promijeni stranu, tu ih je puno, promijeni stranu. Dobre, bar imamo posjed. Rado, vrate, rado. Ajmo, ajmo! Rado! Da, malo! Brate, vrati par na drugo, puste Vičija, puste Vičija, on šuta lijevom nogom. Na njega slobodno možete. Alo, Vič ti je sad zabio gol. Dodaj, dodaj, dodaj. Nije, nek sam ja pisao. O, lopta kod mene prolaze, on nije fair. O, Martinelu dodaj. To! Ne! Ajmo, goma naš! Bravo, bravo. Kako odbrana, pa ovo, stvarno. Neko razvalio billboard. Pozdori ti, tužiti. Šta da ti kažem, agresivni nogomet. Ajmo. Stani, stani, smir se, smir lop, smir se to. Dodaj, dodaj, dodaj. Evo je Duga, Duga gore, evo je, evo je. Dobro, šelji. Ma kakva Duga. Brane, brane, brane. Manje od minut, samo ovo, jedan mi je ostalo. Čuvamo, čuvamo rezultate. Evo ga, odbio sam. Moramo, moramo, stisni, stisni, zapuk. Nećete ma proći. To je to, sad Aki, sad Aki, sad Aki, sad Aki, to je to. Nabac, nabac, to je to, nabacio se. Druga. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo bre, ja sam nabacio, asist. Pa normalno, ti si narodno. Ma ide, još jedan gol ćemo zabiti. Pazite se produžetaka, pazite se produžetaka. Da, da. Samo lagano. Da je 8 sekundi. Ajmo, Ronaldo! Pa ne vamo, bolan, joj, Kolex. Zobra! Pazi, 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 pazi. Samo da izbijem, samo da izbijem. Sudijski produžetak. Ma da će on uđe u gol, pa da će on uđe u gol! Pobjeda! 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 Ale, ale, ale! Ide pas, skidaj meni! Skinuo sam dug A mislim, ljudi, šta da vam kažem? Ne da smo samo pobedili, već smo pobedili sa 4-1 rezultatom. E pa, ja mislim da ovom tu pobedom možemo da lepo i završimo ovu tu epizodu. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Suuu!